Dunav osiguranje. Sportske igre mladih. Budi i ti deo najlepše sportske priče. 10 sportova. Državno finale. Međunarodno finale u Splitu. Besplatno učešće za sve takmičare. Ja sam Nemanja Matić, ambasador sportskih igara mladih. Prijavite svoj tim, čekamo vas. Takmiči se, zabavi se i druži se. Prijavi se i ti i saznaj zašto su sportske igre mladih zakon. Prijavi se na www.igremladih.co.rs.